Nova školska godina počela je danas, ali u specifičnim okolnostima. Još uvek smo svi pod utiskom nemilih događaja. U osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu smira i prethodne školske godine. Otuda su u Socijaldemokratskoj partiji Srbije odlučili da 1. septembra izađu na gradski trg u Kraljevu i deljenjem bedževa Znanje je moć skrenu pažnju na bezbednost učenika, ali i na stanje u prosveti u Srbiji. Naš stav je da obrazovanje mora da bude dostupno svima pod jednakim uslovima i to je ono zašto se godinama zalaže Socijaldemokratska partija Srbije. Smatramo da konstantno moramo da unapređujemo naš obrazovni sistem, da međusobno razgovaramo, da uvek vidimo kakav je taj odnos između nastavnika i dece, odnos između porodice i škole i da u tom jednom trouglu gradimo bolje odnose. Moramo da što bolje uvežemo odnos između učenika, roditelja i škole i to je jedini način da unapredimo naš prosvetni sistem, odnosno da saslušamo i potrebe đaka, ali da saslušamo i prosvetne radnike, da vidimo koji su njihovi zahtevi, da im poboljšamo uslove rada, da vidimo koji su njihovi zahtevi kada govorimo o tome da mora da se povećaju plate. Sada će plate prosvetarima biti veće nego što su bile ranije, ali i dalje smatramo da je to nedovoljno i moramo u kontinuitetu da radimo i na tom pitanju. Kako ističu u SDPS-u, posebno treba obratiti pažnju i na digitalno nasilje, dešavanja na društvenim mrežama kojima su školarci u Srbiji itekako izloženi. Jedan problem koji smo locirali gde je ugrožena bezbednost, to je kada govorimo o bezbednosti na društvenim mrežama. Sada će se naći u proceduri zakon o porodici koji će upravo tretirati tu oblast koja se odnosi na bezbednost na društvenim mrežama, odnosno to digitalno nasilje. To je ono što pravi problem prethodnih godina, jer svesni smo da ove nove generacije, one odrastaju uz kompjuter, uz mobilni telefon. Sve su to jedni civilizacijski iskoraci kada govorimo o tehnologiji, napretku tehnologije, ali mi moramo decu da usmerimo na pravi način, da iskoristimo prednosti tehnologije, a da kroz zakonske norme, kroz naš rad, suzbijemo sva ona štetna delovanja koje mogu imati na decu. Da se znanjem otvaraju sva vrata nije samo opšta istina. Put do postizanja kompletne stručnosti nije ni malo lak i zato je od izuzetne važnosti i na ovakav način skrenuti pažnju na stanje u srpskoj prosveti i bezbednost đaka u našim školama.